I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video, uđite, ne izuvajte se. Danas ću pričati o tome koju sam srednju školu upisao. I sad će jasno da bude, a Čepo, ti si štreber, upisao si gimnaziju 100%, to prirodni matematički smer, tako dalje, tako dalje. E pa nisam. Nisam upisao prirodni matematički smer, iako sam ceo život mislio ću to da upišem. I na kraju sam rekao, ne. Neću to. Zašto sam to rekao? To sam rekao zato što ne volim biologiju i geografiju. Ne podnosim ih organski i psihički. Mrzim ta dva predmeta. Zašto ne volim biologiju i geografiju? Jednostavno, ne podnosim ih ni psihički ni organski. Ti predmeti mi nekako ne idu. To su i predmeti koji bukvalno uvek moraju se uče napamet. Dok na primjer u matematici treba tako jeste da već da razmišljate i da radite nešto drugo. Istorija, svi će kažu pa to je isto kao to. Pa meni nije, meni je istorija lakša, ne znam zašto, valjda možda više volim, pa zbog toga. E sada se bacimo na temu ovog klipa, šta sam to ja zapravo upisao. Upisao sam tehničku školu, smer elektrotehničar računara i pozdrav za moje drugare koji ste upisali sa mnom, oni sad opet gledaju svi ovaj video. Tako da, družimo se od septembra. Znači smer elektrotehničar računara, znači to je najjači smer u toj školi. Sad, zašto taj smer? Taj smer zato što u prvoj godini ima biologija i geografija, u svim godinama imam elektrotehniku i informatiku, u drugoj, trećoj, četvrtoj godini imam programiranje, što je stvarno neverovatno, u prvoj godini imam multimediju i bit će mi super, jedva čekam da bi se zezam. E sad, kako sam to odlučio? Nije bilo samo biologija i geografija, ako ćemo iskreno, već je bila moja ljubav prema računarima i informacijnim tehnologijama. U gimnaziji bukvalno nisam imao skoro ništa od toga, a ovo mi većina predmeta se time bavi. I eto, to je još jedan, odnosno veći razlog koga sam upisao tu školu. I eto ljudi, to je bilo to. Vi što ste s maci, pišite mi šta ste upisali. Vi što ste sad završili prvu godinu, pišite mi šta ste vi upisali. Pa sad ulazite u drugu godinu. I vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!